Obećanja i očekivanja. Od premijera Zorana Đinđića do predsjednika Aleksandra Vučića. Od Jorgosa Papandreua do Gerharda Štredera. Od 2007. 2010. 14. 16. 20. 25. I sve su to bile godine kada je Srbija trebalo da postane punopravna članica Evropske unije. Danas se godina više ne zna. Od poglavlja prešli smo na klastere. Koliko smo mi, bre, danas, to će svako reći, daleko od Evropske unije? Šta smo na tom putu uradili u godini za nama? Koliko nas sapliću nerešeno kosovsko pitanje i dobri odnosi sa Kinom i Rusijom? I da li ima Brisel moć da natera Prištinu da sprovede sve što je potpisala? Zašto istovremeno sa Zapada dobijamo i pohvale i packe? I hoće li se preko Srbije odmeravati snage Istoka i Zapada? U gostima ovoga jutra Milica Đurđević-Stamenkovski, ona je predsjednika stranke Zavetnici, i Tatjana Macura, ko-predsjednica stranke Moderne Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Izvolite. Tatjana, dakle, vi imate dovoljno godina, tako ću reći, da se sećate... Da budemo politički korektni. Isto kao i ja, da se sećamo svih tih obećanja i odlaska u evropsku porodicu, odnosno ulaska u evropsku porodicu. Prvi put kad su nas prešli, ili smo sami sebe prešli, bili smo svi iznenađeni, drugi, treći, četvrti, peti, i danas stvarno ne znamo koja je to godina. Da li će u ovoj predizbornoj kampanji Evropa biti ikakva tema ili Evropa više nikome nije tema? Pa čak ni vama, recimo. Pa Evropa nama jeste tema. Dakle, mi svakako jesmo politička organizacija koja želi da vidi Srbiju kao punopravnu članicu Evropske unije i zato želim da verujem da će se to i dogoditi. Ne bih se baš do kraja složila sa vašom uvodnom najavom u kojoj kažete da nas neko zavlači. Mislim, to je ono što može da se protumači između redova. Dakle, ja mislim da bez obzira što sada i Evropska unija prolazi kroz svoju vrsnu krizu, da smo i mi tome što nismo punopravna članica već danas ili nismo na korak do toga da postanemo i sami snosimo zbog toga odgovornost. I u tome su saučestvovale ne samo ove vlade unazad 10 godina, nego i one vlade prethodne, uprkos činjenicu da je naš predsjednik vlade koji je, nažalost, i ubijen, moguće i zbog toga što je zagovarao jasan put Srbije u Evropsku uniju, bio jasan zagovornik puta Srbije da se tamo i nađe. Nisam sigurna da su one vlade koje su došle posle njega, kao i ove vlade danas, 100% sigurne u taj put i zato smo veoma često svedoci toga da se koketira sa odnosima ne samo sa Evropskom unijom, nego i sa nekim drugim velikim i uticajnim silama u svetu. Šta znači koketira u političkom jeziku? Da li to znači da ako hoćete u Evropsku uniju, onda ima da budete samo u Evropskoj uniji i samo dobri sa nama i ima da se uvedu sankcije Rusije i Kini, kome god mi budemo tražili? Dakle, je li to taj patrijarhat gde kao nekada u Srbiji veliki tata određuje celoj porodici šta će da radi, pa tako i svim ostalim malim zemljama, ili je ta Evropska unija demokratija i porodica koje treba da težimo? Evropska unija svakako jeste demokratija, pre svega i zbog toga što imate već sada članice unutar Evropske unije koje nisu u saglasju sa tim da samo sarađuju sa članicama, drugim članicama Evropske unije, već i tekako jasno, nedvosmisleno sarađuju i sa nekim istočnim državama. Recimo, Mađarska bez bilo kakvih posledica, bar u ovom trenutku, sarađuje i jasno se određuje i prema Rusiji, i prema Kini, i prema nekim drugim državama, i to je naravno ne sputava da ostane kao članica Evropske unije. Pitanje je samo da li će i ona kao članica Evropske unije da nastavi u tom pravcu, dakle da ostane jasno, nedvosmisleno prisutna unutar Evropske unije, ili će u nekom trenutku da napravi potez kao što je napravila Velika Britanija. Što se tiče Srbije, dakle, mi mislimo da je naš nacionalni interes zaista da se nađemo kao punopravna članica Evropske unije. Nisam, dakle, jedna od onih političarki koja će reći da je, recimo, i ovaj koncept otvorenog Balkana loš. Dakle, svako ujedinjenje koje vodi ka tome da se otvaraju granice, da se omogućava što je moguće lakše. A to nije put ka Evropskoj uniji? Nije put ka Evropskoj uniji, ali nije ni loš put za Srbiju. Dakle, u ovom trenutku, kao što sam na početku rekla, i sama Evropska unija ima poteškoće unutar svoje zajednice. Dakle, nije do kraja tačno ni da smo mi u potpunosti neodgovorni prema ulasku Srbije u Evropsku uniju, pre svega i zbog
toga što i sama Evropska unija ima problema unutar te zajednice. Tako da nekako čini mi se da su i jedna i druga strana, ako to posmatramo u kontekstu odnosa Evropske unije i Srbije, da su svi pomalo povukli ručnu, ali da je nedvosmisleno jasno da i Evropska unija želi Srbiju kao članicu Evropske unije, ali i da Srbija želi da postane članica Evropske unije. Stvarno je to jasno. Pa meni jeste, dakle, nisam sigurna. Dakle, evo, mi imamo nekoliko događaja koji tome svedoče. Ma dobro, imamo mi događaje 20 godina unazad, ali mislim... Nažalost, raspoloženje u javnosti i interesi političkih stranaka, čini mi se, ne samo ovde u Srbiji, nego i u našem regionu, jesu takvi da vole prosto političari da koketiraju. Mogu je ovaj put da se sprovede mnogo brže i efikasnije, ali očigledno je da interes naših političkih organizacija, naših političkih lidera, dakle, nije bio takav da se tamo nađemo pre nego što je to sada moguće. A sad je moguće kad? Pa to je teško prognozirati. Ja nisam sigurna da bi neko ko je na nekoj mnogo višoj i značajnijoj funkciji od moje koja je trenutno opoziciona ovde u Srbiji, dakle, mogao da kaže, znate, tog i tog dana, tog i te i te godine ćemo se naći kao punopravna članica. Ali smo uvek imali, da vam kažem, kada se priča o Evropskoj uniji, mi smo zemlja koja je uvek imala neke planove u smislu Evrope. Pa čak i oni koji su protiv Evropske unije su znali na šta da se fokusiraju kada je reč o kritici, zato što se znalo, te ući ćemo 2007. pa je bilo tu mnogo godina. I kad smo pre jedno 3 godine čuli da je to 2025. godina, ja sam stvarno bila onako potpuno šokirana da li je moguće da ćemo tek za 7-8 godina mi da uđemo u Evropsku uniju. Sad očekujemo 2022. 2025. nije ni opcija. I šta vi kažete kao zavetnici? Lepo smo vam govorili ili kažete još bolje? Ja ne bih želela zaista da likujem nad tim što smo bili u pravu, jer, nažalost, više bih volela da smo pogrešili. Što? Pa pre svega iz tih razloga što smo mi upozoravali da predajom državnih atributa, recimo na Kosovo i Metohiji, pod pritiskom Brisela, pa i svojevremeno potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, kada je kao posledica liberalizacije tržišta i carina, ugašeno 100.000 poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji, jer su gurnuti u jednu konkurentsku borbu sa proizvođačima iz Evropske unije koju naš seljak ne može prosto da izdrži, jer nema iste takve uslove. Pa da ne navodimo brojne druge primere usklađivanja zakonodavstva sa Evropskom unijom i to onom po principu resavske škole, gde smo mi samo prepisivali i uopšte nismo uzimali u obzir kako će se to odraziti na naše unutrašnje prilike. Ja moram da budem potpuno konkretna i jasna iz prostog razloga što je to moj stav, da jednostavno istinu ne uvijamo ni u kakve celofane. Jer mislim da je sazreo trenutak da otvoreno kažemo građanima ono što i sami znaju. A šta je to? A to je da Srbija nikada neće postati članica Evropske unije. Na osnovu čega vi imate dovoljno hrabrosti da takvu izjavu date? Na osnovu zaista činjenica. Na osnovu praćenja politike, spoljne politike, ne samo Brisela, već spoljne politike država koji su nosioci danas Evropske unije, na osnovu stanja u kojem se Evropska unija nalazi. Vi ste malo čas postavili pitanje u uvodu da li se Srbija udaljila od Evropske unije ili Evropska unija od Srbije. Evropska unija se udaljila od Evropske unije. Dakle, Evropska unija više ne liči na ono što je nekada bila. Ako vi ste zamislili jednu zajednicu kao zajednicu slobodnog protoka ljudi, robe i kapitala, a danas imate nešto sasvim drugo, onda se postavlja pitanje da li je propao koncept Evropske unije. Pa dobro, ali neko će reći zbog bolesti. Da, ali to je počelo i ranije, pre svega zbog migrantske krize i određene države. Ali mi nije jasno na osnovu čega tvrdite, dakle, kažete baš nikada, jel? Odgovorno tvrdim da Srbija nikada neće postati članica Evropske unije, da Evropska unija nema takvu ambiciju da se uopšte proširi na Balkanu. Vi kada pogledate, ovde je napravljena jedna formula, otprilike više NATO-a, a manje Evropske unije. I njima je pre svega bio cilj... Kažete, ovde mislite na Balkanu. Da, dakle, kod ovih država koje nisu pristupile članstvu u Evropskoj uniji. Kada pogledate, vidite iskustva i Crne Gore i Severne Makedonije koja je pristala mimo volja građana da promeni ime pod obrazloženjem i uz obećanje da će ukoliko pristupi NATO-u i promeni ime postati članica i Evropske unije. Međutim, vi vidite da je jednim odmahivanjem ruke Brisela zaustavljena Makedonija na tom putu. Oni su nama danas ponudili vlast u Beogradu jednu vrstu kompenzacije. Od evropskih integracija stigli smo do velikoalbanskih integracija. Kako to sad? Pa evo, vidite, recimo u Srbiji nije tema da je takozvano Kosovo potpisalo sa, odnosno Priština i Tirana, da su potpisale preko 80 sporazuma koji se odnose na njihove integracije. Dakle, sporazume
koji se odnose na jedan pravac stvaranja zajedničkog državnog teritorijalnog prostora. Dakle, oni ukidaju granice između sebe, ukidaju granične prelaze, prave zajedničku vojsku, zajedničke bezbednostne strukture. Tirana predstavlja Prištinu i zastupa je u međunarodnim tokovima. Dakle, mi imamo na delu jedne velikoalbanske integracije kao ozbiljnu pretnju bezbednostno na našem južnom vektoru. O tome se ne govori. Mi pričamo o mini Šengenu, a do juče smo govorili o tome kako će Srbija biti deo porodice evropskih naroda. Ja zaista verujem, i to je moj stav, i to je moje uverenje mimo Evropske unije, da Srbija jeste deo evropske kulture, da Srbija pripada evropskoj porodici, ali nemam poverenje u Evropsku uniju. A u koga imate poverenje? Ili imate u Rusiju poverenje? Pa znate kako, ja imam poverenje pre svega u svoju zemlju. Ne, pitam vas, ok. U svakom slučaju, ili imate poverenje u Rusiju? Ako me pitate tako konkretno, da, ja neću okolišati. Smatram da se interesi Ruske federacije i Republike Srbije u većoj meri podudaraju od interesa Evropske unije i Republike Srbije. Ali nisam vas to pitala. Samim tim, da li mi je Ruska federacija bliža kao partner? Apsolutno jeste. Ne, pitala sam vas baš konkretno, da li imate poverenje u Rusiju? Pa ja nisam državljanin. Mislite, u kom smislu da li imam poverenje? U smislu da ako nam nešto Rusi obećaju da će uraditi politički, ekonomski, da će to uraditi. Dakle, šta je problem kod Evropske unije? Mi smo izgubili poverenje u to da kada nam kažu uhapsite ovoga, bit ćete bliži, predajte ovoga, sarađujte sa sudom, uvedite ove zakone, otvorite poglavlja, sad nemojte poglavlja, dajte sad klastere. Mi smo izgubili poverenje u Evropsku uniju i to govore istraživanja. Dakle, vi ste 2009. godine imali čak 74% ljudi koji su imali... Tako je, imali poverenje u Evropsku uniju. Zato sam vas pitala, vi nemate poverenje u Evropsku uniju, to je očigledno. Da li imate poverenje u Rusiju? Srbija nije na putu integracija u nekakav koncept koji prevodi Ruska federacija i u tom smislu ne možemo praviti paralelu. Ali ako je pitanje Kosova i Metohije nekakav lakmus papir, mogu da kažem da imam poverenje da će Ruska federacija u međunarodnim tokovima zaštititi naše vitalne interese, jer iskustvo nas uči da su predstavnici državnog rukovodstva Rusije mnogo češće, recimo, pominjali rezoluciju 1244 nego što je to činila sama Srbija. I kada pogledate ishod glasanja u Interpolu ili UNESCO, gde je Rusija zaista diplomatskom bitkom pokazala koliko je privržena interesima Srbije, imate razloga da više verujete da će oni agitovati za naše interese. Ali ja nemam nikakve iluzije, jer u spoljnoj politici nema ljubavi. Postoje samo interesi i na našu sreću interesi te sile, odnosno Ruske federacije i Srbije, se trenutno podudaraju. Nemam ja apsolutno dilemu ni oko toga da Srbija i na zapadu ima prijatelje. Mi imamo i 5 članica Evropske unije koje nisu priznale nezavisnost takozvanog Kosova. Pa imamo države, recimo, poput Mađarske koje to jesu učinile, ali su sada pokazale jedan onako prijateljski i saveznički odnos u odnosu na neki period ranije. Da li je i Brisel izgubio poverenje građana Srbije kada je reč upravo o tom dijalogu, ako pričamo o toj rezoluciji, ako pričamo o Rusiji, ako pričamo o podršci? Kako nam Brisel daje podršku kada je reč o nastavku dijaloga, o dijalogu uopšte i uopšte o odnosima Beograda i Prištine? O tome što je palo poverenje građana, odnosno na to što se dogodilo, u stvari što smo svedoci da je palo poverenje građana u Evropsku uniju sa tih 70 i nešto posto na sada jedva više od 50%, veliki doprinos imaju i oni ljudi koji su politički činioci na našoj sceni i naravno i uticaj medija koji prenose ta razmišljanja. To ne znači u globalu da je zaista i opala podrška Evropske unije nama. Pre svega, dakle, naš najveći partner u svakom smislu, posebno finansijskom, jeste Evropska unija. Nisu nikakve druge sile, bez obzira što možda mi emotivno lakše i bolje reagujemo na to što moja sagovornica govori o tome da nam je možda mnogo veći prijatelj Ruska federacija nego što jeste Evropska unija. Papiri, odnosno ono što mi imamo ispred sebe, jeste upravo činjenica da Evropska unija jeste naš najveći partner i da najveći doprinos našem razvoju kao državi, dakle, dolazi upravo iz Evropske unije. A šta je prijateljstvo u politici? Je li to suvi interes? Također ne živim u zabludi da ovde u spoljnoj politici ima ljubavi, to vam nijedan političar neće reći. Dakle, ali naš najveći interes jeste da budemo, nije interes samo po sebi da postanemo punopravna članica Evropske unije, već da proces evropskih integracija sprovedemo na pravi i na kvalitetan način. Jel ga dobro radimo?
U nekim oblastima da, u nekim oblastima ne. Gde ga ne radimo dobro? Ovo gde i Evropska unija konstatuje, vladavina prava. Tako je, vladavina prava, to nam je večita boljka. Dakle, mi imamo i nedavno usvojenu jednu rezoluciju u Evropskom parlamentu koja govori o tome kakva je situacija u Srbiji. I pre toga rezolucija iz 2018. godine govorila je o istim problemima. Dakle, a i to mi ovde koji smo građani, bez obzira kakvi su nam spoljnopolitički afiniteti, možemo sami da konstatujemo. Ja ne vidim da nam Ruska Federacija, na primjer, za razliku od Evropske unije, upućuje takve kritike. Dakle, to tapšanje po ramenu zbog toga što smo sigurni u to da Ruska Federacija pre svega ima korist da dođe ovde, da se nađe na Balkanu, tako što će imati, pa ima naravno, ali nas ne tapše po ramenu i ne dovodi građane Srbije u zabludu da je ovde sve idealno. Dakle, što na kraju krajeva vi takve poruke ne dobijate od drugih spoljnopolitičkih partnera. Treba da budemo zahvalni Evropskoj uniji zbog toga što prilaže kritike na račun Srbije, a recimo ćuti da je na našoj teritoriji podignuta narkodržava, kriminalna struktura koja sebe naziva Republikom Kosovo. Mnogo je veći problem što je ovde podignuta kriminalna i što se podstiče kriminalna struktura i na to ćuti Ruska Federacija, dakle, zato što ima interes od toga. Na koju kriminalnu strukturu mislite? Pa sve kriminalne, dakle, sve ove radnje koje imate tako. Pa ne postoji veći simbol kriminala od Republike takozvane Kosova. To govore ozbiljni analitičari i intelektualci u čitavoj Evropi. Dakle, ako je nešto primer rušenja vladavine prava, to je Kosovo i Metohija. Dobro, na Srbi na Kosovo su najugroženija etnička zajednica. Da, svakako to nije konačna situacija i ja razumem vašu, da kažem, emotivnu vezanu za tu temu. Nema tu emocije, to je međunarodno pravo. Ja razumem, kažem, kako god da je, dakle, to svakako nije de facto činjenica. Kosovo nije nezavisna država, nije priznata ni sa naše strane, tako da sad ova polemika prosto je besmislena. Dakle, što se tiče Evropske unije konkretno i naše odnose... Šta ste hteli da kažete za Rusiju? Ja sam ja dobro razumela da vi hoćete da kažete da postoje... Oni ćute prosto na situaciju koja se dešava u državi. Dakle, potpuno je nemoguće da ne vide da kod nas postoji organizovani kriminal na tom nivou, da se ljudi melju fizički u mašinama za meso. Dakle, pa nemaju nikakve veze, ali nemaju oni konkretno, ko što nema ni Evropska unija veze sa tim direktno, ali će svakako da osudi da se to dešava i podsticaće državu da te probleme reši, da se suzbije kriminal, da se podigne vladavina prava, da postanemo bezbedna država za naše građane. Dakle, to od naših drugih spoljnopolitičkih partnera nemamo. Da li hoćete da mi kažete da mislite da recimo čak i u hapšenjima kriminalnih klanova ili vođa kriminalnih klanova učestvuju evropske službe? Da li Evropa ima neke zasluge kada je reč o borbi sa organizovanim kriminalom u Srbiji? To mi ne znamo. Dakle, mi kao obični građani, čak i kao političari, nemamo uvid u to, zato što nivo transparentnosti naših bezbedonosnih službi nije na tom nivou, da čak ni, evo, gospođa Milica i ja ne možemo ovde da napravimo bilo kakvu paralelu. Dakle, mi sad možemo da govorimo nešto u teoriji, ali mi nemamo dokaz opipljiv za to. Dakle, ono što je de facto jeste da je Evropska unija kao naš spoljnopolitički partner odreagovala na tu situaciju u zemlji, osudila je i uputila je podršku i našoj vladi i našim građanima da se izbore sa rastućim kriminalom. Sa druge strane, drugi naši spoljnopolitički partneri, nažalost, ćutali su to. Dakle, njima očigledno ne smeta da u budućnosti možda sarađuju i sa državama koje imaju takav problem. Evropskoj uniji to smeta. I čini mi se da istovremeno ne samo da štiti svoj interes, već štiti i interes građana koji ovde žive, koji sutra treba da postanu članice te zajednice. Da li vi zaista mislite da Evropska unija nema slične probleme organizovanog kriminala, korupcije, bezakonja, anarhije, bezbednostnih problema? Da li vi znate kako izgledaju četvrti u glavnim gradovima gde ne može da prođe policija, gde ne smiju građani da prođu? Da li znate kako izgleda bezbedonosna situacija? Bezbednosna, inače, čisto da budemo precizne. Kako izgleda bezbednosna situacija u Rusiji? Naravno da znam, ali to su šta se dešava sa političkim protivnicima lidera te federacije? Nas dve imamo potpuno različitu percepciju. Ja želim suverenu zemlju. Ja želim suverenu državu. Šta se dešava sa opozicionim liderima koji se suprotstavi i žele da stane barabaru kao protivnički kandidati? Bivaju otrovani, ubijeni, bivaju sankcionisani, lišeni slobode. Na osnovu toga zasnivate. Molim? To ste pročitali u britanskoj štampi, recimo. Ne, nisam pročitala u britanskoj štampi. Pročitali ste verovatno u novinama koje su isto tako 90. godina stvarale o Srbiji takvu sliku.
Hoću da kažem da je naš pristup potpuno drugačiji. Ja se zalažem za izgradnju suverene države, koja će o svojim unutrašnjim pitanjima da brine samostalno. Mi ovde imamo jednu konstataciju da je Ruska federacija kriva... A ulazak u Evropsku uniju, ja se izvinjavam, uopšte ne ograničava to. Ako mogu da završim. Dakle, vi kada postanete punopravna članica Evropske unije, vaš suverenitet vam niko ne ugrožava. E, ovako. Dakle, vi ćete i dalje donositi suverene odluke u okvirima granica. Dozvolite mi da završim. Slobodno. Bavim se tom temom zaista jako dugo. Dakle, vi sada kritikujete Rusku federaciju jer se ne meša unutrašnje pitanje Republike Srbije, a tvrdite da je Evropska unija dobronamerna kada kritikuje Srbiju. Ja vam samo postavljam pitanje, kako je moguće da Evropska unija koristi svaku priliku da kritikuje Srbiju i za ono što je realno i za ono što nije realno, a da sa druge strane ostaje nema kada isti takav kriminal i korupcija postoji u njenim državama članicama, recimo poput Bugarske, poput Hrvatske i tako dalje. Izvinite, možete samo da kažete mi šta je nerealno kritikovala Evropska unija? Sačekajte, molim vas. Pre svega, svaki put kada se dogodi nekakav incident, recimo na Kosovo i Metohiji, Evropska unija poziva obe strane da budu suzdržane. Iako Srbija apsolutno ništa nije učinila. Dakle, što se tiče organizovanog kriminala, ne trebaju meni packe ni iz Moskve, ni iz Brisela, ni iz Vašingtona. Ja želim da mi taj problem rešimo, jer to je u našem interesu. Ne treba mi da se obračunamo sa kriminalom zato što je to nama rekao neko iz Evropske unije ili zato što je došao Putin u Srbiju i tako nas posavetovao, nego zato što je to interes Srbije. I ne tražim uopšte mentora. Ako ova država treba da ima mentora, onda ona ne treba da postoji. Dakle, mi ne moramo da imamo nikakve tutore kao što ste vi imali prilikom pregovora o izbornim uslovima, jer niste želeli da prisustujete pregovorima o izbornim uslovima. A vi sedite sa onim ljudima koji priznaju tu državu Kosovo. A čekajte, s kime vi sedite? Ali vi sedite, dakle vi sad kažete da su ovi pregovori bili nelegitimni zbog toga, ali vi sedite sa istim takvim ljudima. Vi ste pozvali evropske parlamentarce, u Evropskom parlamentu je recimo usvojena rezolucija o genocidu u Srebrenici, gde je srpski narod okrivljen kao genocid. Ali znam, ali čekajte. Vi niste želeli da budete u pregovorima pod okriljem naših institucija? Ne, jesam bila, ja se izvinjam, ja sam paralelno učestvovala, jesam. Pa niste bili. Pa ja sam prisustvovala tim pregovorima. Pa niste paralelno. To što ste vi članica radne grupe, to ne znači da ja nisam učestvovala na tom međustranačkom dijalogu. Pa niste, nego znate kako ćete da referendum, a niste se izjasnili da li ćete glasati na referendumu za ili protiv. Evropska unija sada traži od nas da menjamo ustav. To što ste vi bili samo članica radne grupe ne isključuje činjenicu da i ja jesam učestvovala. Pa ne mogu da prisustvujem radnoj grupi koju nisam. Čekajte, a zašto niste? Zašto vam smeta radna grupa vaših institucija? Zato što je jedan od lidera koji blisko sarađuje sa predsjednikom države i predsjednikom parlamenta. Izvolite, recite. Znate vrlo dobro ko je. Ne znam, evo recite, zašto izbegavate da budete bila je formirana radna grupa u čijem učešću sam trebala da učestvujem ja, ali Saša Radulović je insistirao na tome da ja budem isključena iz te radne grupe. To su vaše unutrašnje razmirice. Nisu to naše unutrašnje, ja nemam nikakve veze sa njim. Dakle, on je na kraju njegovoj molbi... Komu je izašao u susret? Izašao mu u susret predsjednik parlamenta i verovatno predsjednik države. Oni su rekli u redu. Saši Raduloviću, tako je. Dakle, ja jesam bila, mi imamo dokument o tome da sam ja bila članica radne grupe. Vidite, upravo ovog dijaloga koga pominje koleginica. Ja samo ne znam da li ste bili u svojstvu opozicije ili vlasti, jer ja, koliko mi je poznato, vi imate ministarku vladi Republike Srbije. Što znači da ja itekako želim da razgovaram i u okvirima one države, u okvirima onih organizovanih dijaloga koje organizuje naša država, ali jednako ne odbijam ni razgovore o stanju u našoj državi i sa onim ljudima koji su iz Evropske unije. Nemamo, to je također jedna manipulacija. Nije manipulacija, vi stišli sa Gordanom Čomić i Nenadom Čankom. Tako je, toliko vladavini prava, kriminalu i korupciji. Gospodin Nenad Čanak je simbol korupcije. U svakom gradu je njegova stranka. Čime vi to dokazujete da je on simbol korupcije? Evo čime dokazujem, hoćete da vam kažem? Da, želim. Imamo li vremena? Da, pa mislim, želim, pošto ja nemam nikakve veze ni sa Nenadom Čankom, ali želim da čujem. Evo, recimo, ja sam pre nekoliko dana otvorila pitanje nameštenih tendera u Novom Sadu u javno-komunalnom preduzeću vodovode i kanalizacija kojim rukovodi stranka Nenada Čanka, Liga socijaldemokrata Vojvodine, koja namešta tendere određenim firmama iz regiona. Sada ste učinili tim pravima. I sad, pošto sam ja otvorila sva ta pitanja i pozvala sam nadležne institucije da mi se obrate i da im dostavim celokupnu dokumentaciju, odustali su, možete misliti, u roku od 2 dana od tendera. Tako da sam ja ponosna na to što sam barem jednu tu kriminalnu spregu uspela da, barem ako ništa drugo privremeno političkom organizacijom i vama, evo, čestitam što ste uspeli da to uradite. Koliko savjesno vodi javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizaciju u Novom Sadu, partija Nenada Čanka svedoči činjenica da postoji velika opasnost da Novi Sad ovoga leta ostane bez vode. Dakle, svako u Novom Sadu jako dobro zna
kako se ucenjuju ljudi da donose kapilarne glasove, kako se nameštaju poslovi, kako se u javnim nabavkama prikazuje da je nešto tri puta više plaćeno. Ali kako to ima veze sa samom? Ima veze zato što ste licemeni kada se borite za kriminal i korupciju, a ne smeta vam kriminal partije Nenada Čanka. Mi pričamo o stranci koja nikakve veze nema sa samom. Prvo, taj čovek je simbol bahatosti, simbol anarhije, simbol bezakonja. Ja i dalje razumijem šta vi govorite, ali ne znam kakve to ima veze sa mnom. Pa ima veze, zato što je to vaš koalicijani partner. Pa nije. Pa jeste. Kako nije? Pa izašli ste s njim zajedno na izbore. Pa s kim ste vi izašli na izbore do sada? Pa samostalno uvek. Dobro. Samostalno uvek. Da li su svi vaši članovi bivši i sadašnji? Tako je. Svi članovi rukovodstva Srpske stranke, zavetnici, nikada nisu bili ni u jednoj vladajućoj strukturi. Svi naši članovi su od uvek bili opozicije. A čekajte, sad je ispade da je Nenad Čanak veći problem nego vlast. Nije problem. Ne razumem ni vas sada. Da li je problem veći nego vlast? Pa on je vlast. On je vlast, on nije opozicija. Gde, u vodovodu? U vodovodu. U ministarstvu, recimo, za dijalog i ljudska prava, koji vodi Gordana Čomić, ima državnog sekretara. Dobro, kako to ima veze sa nama danas ovde? Da li je Gordana Čomić bila na vašoj listi i građanima pokazivala u kampanji srednji prst zato što neće... To vi ne znate, to je bilo zamagljeno. Vi naslučujete, to su vaše prljave misli. Vi, to je bilo zamagljeno. Nemojte da vređate inteligenciju. Možda ona pokazivala pesnicu. Aha, vi se vodite onim što je RTS radi. Bilo zamagljeno. Blurovanje, tako. Ja zaista nisam videla da je pokazala srednji prst. Jeste vi videli? Naravno da sam videla, kao i 99% građana Srbije. Ako imate negdje prilog, mislim, mogućeš da... Pa mogu gledati. Ja sam zaista naslutila da je ona pokazala pesnicu kao simbol otpora. A to što ste vi naslutili da je iza toga srednji prst, to je neki problem sa vam. Te stisnute pesnice to preporučila ministarku Čomić da ona dobije svoj izmišljeni resor i sa pozicije tog izmišljenog resora da kroji srpsko zakonodavstvo. Ja uopšte nemam problem s tim što ste vi deo vlasti. Ja samo vam tražim da to priznate. Nemojte da izmišljate, Milice. Zaista nema smisla. Dakle, zaista, ovo sada je čisto lupetanje gluposti. Dakle, kakve ja veze imam sa vlasti? Evo, budite vi pristojni, nemojte da iznosite neistine pre svega. Zbog evropskih vrednosti treba malo ipak pristojnost. U tom ministarstvu. Dobro, ne znam, hoćete da pozovemo Nenada Čanka? Pa drži. Da ja odem, a da dođe Nenad Čanak. On ne sme da dođe, nažalost. Pa nisam sigurna da ne sme. Pa verujte mi da ne sme. Evo, pokazat ćemo. Evo, gospođa Joksimović može da prosto oproba u nekim budućim emisijama da li će Nenad Čanak doći. Oprobat ću. A gde vam je ovde srednji prst? Ne govorim, evo vidite, to je što bi rekla gospođa Macura, je blurovano, ali postoje fotografije koje nisu blurovane. Ja ih nisam videla. Sve što je javnost imala prilike... Evo, ja ću ostaviti za sledeću vašu emisiju, pa ćete videti, ali mislim da ćete i vi kao pristojna televizija morati to da blurujete. Dobro, a samo mi recite jednu stvar, kak je ovo sad sve? Ja vas puštam sve da pričam. Kakve veze ima sa bilo čim? Kakve veze ima Nenad Čanak? Ima veze zato što pričamo... Kakve veze ima njegov državni sekretar? Kako je moguće da smo stigli da vi koji ste u opoziciji pričate sad o Nenadu Čanku? Čekajte, i on je deo vlasti, imam pravo da kritikujem vlast. Aha, vi ga kritikujete kao vlast? Između ostalog, on je deo vlasti. Mi stalno imamo percepciju... Za vas je i gospođa Macura vlast? Indirektno da. Kako? Kao koalicijani partner. Čekajte, da li ste vi izašli na izbore sa tom listom? Jeste. Da li je ta lista dobila ministarstvo? To je koalicijana lista. Da li vi razumete osnovne pojmove? Kakve ja imam veze sa ljudima koji su odlučili da učestvuju u vlasti? Ja ne znam da li ste vi direktno, ali vaši koalicijani partneri jesu. Pa vi sad kažete, ne znam da li ste vi direktno, a mene uporno optužujete. Ja sam rekla, indirektno jeste, jer vaša lista... Pa tako ste indirektno i vi, zato što ja imam neke informacije koje zaista ne želim ovde da pravim cirkus. Ja želim da ih iznesete. Pa ne želim ja da pravim, došla sam da razgovaram o nekoj potpuno drugoj temi. Gde je jedan pojedinac... Ne želim, dakle, zaista ovaj narod je suviše služen da bismo mi ovo... Evo, kažite, da li ja možda primam nečiju platu? Evo, kažite. Da li bilo koji iz rukovodstva stranke učestvuje bilo gde u vlasti? Ja i također ne primam ničiju platu, radim za sebe na svoju firmu, koja plaća porez i doprinose. Ja ovde govorim otvoreno, jasno i glasno. Ali vi klevećete uporno. Ne, ja iznosim činjenice. Ma koje su to činjenice kad vi pravite pretpostavke? Ali zašto ja to iznosim? Vi klupate gluposti, stvarno. Gospođo Joksimović i gospođo Macura, ja ove stvari iznosim zarad toga da bi građani znali da je ovaj stav deo vladajuće strukture. Na ovaj ili onaj način. Da li ste vi lično ili vaši koalicijani partneri deo sistema, oni jesu. Ne ulazim uopšte u to da li je ispravno ili nije ispravno. Niti vas zbog toga osuđujem. Samo vas molim da budete dovoljno pošteni da to prosto kažete. Jer je licemeno da mi pričate o borbi protiv kriminala i korupcije, a da sedite u koaliciji sa Nenadom Čankom. Ne sedim u koaliciji sa Nenadom Čankom. Pa bili ste u koaliciji sa Nenadom Čankom. Pa to što smo bili, to je prošlo vreme. Da li vi razumete koncept vremena? Šta znači prošlo vreme? Znači kajete se.
Ne kajem se, naravno. Dakle, ja te ljude i tekako poštujem. Ali samo, čekajte, nemojte da mi pričate o korupciji, a da sedite sa Čankom u koaliciji. Nemojte da lupate gluposti, sa stvarno postaje besmisleno ovo sedanje. Dakle, trošimo vreme stvarno da pričamo o gluposti. Ali gubite kredibilitet da pričate o korupciji. Mislim, zaista iznosite neistine, trošite vreme i ove emisije. Ne možete da sedite sa ljudima koji su simbol korupcije i da građanima Srbije pričate kako se Evropska unija bori protiv korupcije. I kako ste vi na tom talasu. Dobro, a samo mi recite... O tome se radi. Dobro, recite mi ko bi za vas eventualno bili ti partneri u postizbornoj koaliciji? S kim ste vi mogli da sednete? S kim se vi razumete? S kim vi možete da razgovarate? Pa evo, u svakom slučaju ne bismo sedeli sa ljudima koje sam pomenula, ne bih više da se vraćam na to. Jasno mi je za Čanka, ali mi nije jasno recimo za Aleksandra Vučića. Biste bili deo postizborne koalicije? Postizborne koalicije sa Srpskom naprednom strankom? Ne. Nikada? Ne. Srpska napredna stranka ima jednu konfuznu politiku, kako unutrašnju, tako i spoljnu. Srpska napredna stranka okuplja ljude od onih koji se zalažu za NATO, od onih koji su navodno proruski orijentisani. Dobro, bi ste sedeli recimo sa SPS-om kad bi bio bez SNS? Pa verovatno da postoje neke načelne stvari oko kojih bismo mogli da se dogovorimo. U ovom trenutku ja zaista u Srpskoj naprednoj stranci ne prepoznajem partnera. Dobro, jasno mi je, SPS, ajmo dalje. Što se tiče Socijalističke partije Srbije, mi nismo ideološki bliski, ali mislim da bismo mogli da se razumemo kada je u pitanju borba za tekovine rezolucije 1244, za neke diplomatske aktivnosti i tako dalje. Sve one stranke koje drže do suvereniteta i nezavisnosti jesu nam bliske. A koje su to stranke? Pa evo recimo da nabrojim neke, ajde da budem i preciznija. Gospođa je pomenula stranku gospodina Radulovića. Postoje stvari sa kojima se slažem. On vam je bio u vladi i Ivica Dačić je bio ministar sa Aleksandrom Vučićem. Ja ostane ulazim u to da li je neko bio u vladi ili nije bio u vladi. Tako da vi tekako niste isključili. Vi govorite o budućnosti. Gospođo Macura, a meni spočitavate prošlost. Ja ću uvijek izaći samostalno na izbore. I građani će vrednovati... A u čemu se razumete sa, recimo, Sašom Radulović? Razumemo se, recimo, oko suverenističke politike. Konkretno, sve stranke. Ajde da budem potpuno jasno. 2014. godine čovek koga ste pomenuli je govorio da je i demografski Kosovo izgubljeno. Da, kada ste vi bili s njim u koaliciji. Da, tako, ja sam ušla u političku organizaciju u kojoj on to govorio. Lično, na svim tribinama koje smo mi organizovali. Pa kako je moguće da se razumete? Kako sad vi meni kažete da on ima neke interese da štiti suverenost ove države? Njegove... Tako je, ja vrlo dobro znam kakav je program te političke organizacije. Ja sam učestvovala između ostalog u pisanju i promociji tog programa. Ja da verujem da je stranka gospodina Radulovića... To nije stranka, to je udruženje građana. Da ja da verujem u to, ja bih verovatno bila deo te stranke. Dobro, ali verujete da je on dovoljno suveren u svojim idejama da sa njim možete da sarađujete. Iako je 2014. godine, 2015. godine... Pa vi ste bili tada s njim 2014. Pa jeste, ja vam to i govorim sada. Pa kako može takav čovjek da vam bude partner? Pa to je vaš partner, nije moj partner. Ukoliko znate da on to jasno i glasno nedvosmisleno iznosio pre samo nekoliko godina. Neću da pričamo gospodinu Saši Raduloviću, neću da iskutam personalno. A ne, ali vi meni spočitavate neke potpune besmislice. Ja vam govorim, pitala me gospođa Joksimović vrlo konkretno. I hoćete da razgovarate sa čovekom koji suverenitet koristi kao politički marketing. A ne zato što zaista veruje u to. Ma sačekajte, ja ću razgovarati sa svakim. On je bio deo vlade Republike Srbije, koja je potpisnica Briselskog sporazuma. A šta vam je onda? I to su naše nepremostive razlike. Dakle, moja dosljednost i moja dosljednost. Sa druge strane, sve koje ste pomenuli, ne samo da nisu dosljedni, nego su i... POKS, Dveri, stranka gospodina Radulovića. To su stranke sa kojima ja imam nepremostive razlike. Ali su to stranke koje su danas, recimo, pozvale da se odbrani Ustav. I ja ću oko toga da sarađujem sa njima. Zato što politika nije traženje razlika, nego pokušaj traženje nekog zajedničkog imenitelja da bi se... Takvu metodu možete da nađete puno zajedničkih crta i sa SNS-om. Na kraju treba svi dolaziti iz iste organizacije. Naša stranka, Srpska napredna stranka, je pozvala da se promeni Ustav. Ja ne mogu s njima da nađem zajednički jezik kada je ovo u pitanju. Kažem vam, naša stranka izlazi na ove izboje, kao i na sledeće, da bi sastavljala vladu. Da ćete tražiti najmanje zajedničkih sadržalaca, tako ćete naći sa SNS-om. Da budemo nečija prikulica. Mi nećemo biti ničija prikulica. Ni u ovoj vladi, ni u bilo kojoj drugoj. Svi. Znači, mi izlazimo na izbore da bismo mogli... Molim? Vi ste bili u radikalima? Moj otac je bio poslanik Srpske radikalne stranke do 97. godine i ja sam na to ponosna. Tamo je stekao puno prijatelja. Jednostavno, to je
bila stranka koja je imala svoju tradiciju, dugogodišnju, višedecenijsku. Dobra, ali vi nikad niste bili u radikalnoj, Srpskoj radikalnoj stranci? Ja nikada nisam bila ni politički aktivista, ni član bilo koje druge stranke. Samo iz tog razloga što sam gotovo kao jedva punoletna napravila organizaciju koja se zove Zavetnici, a koja je danas politička stranka. Tako da prosto nisam imala vremena da imam neki pređašni politički život. Samo me interesuje, pošto smo otišli u nekom drugom smeru, samo me interesuje kada je reč o referendumu i onome što se dešava i što će se dešavati u narednom periodu, nema veze, evo, i Vladan Petrov na naslovnoj strani današnjih večernjih novosti, dakle čovek koji malte ne počeo ovde od nas, a onda dalje ide i obilazi televizije, mislim, gostuje po televizijama, sad to možda zvuči to kad sam rekla obilazi, ali namerno sam to rekla da bi objasnio šta je to što će se glasati na referendumu. O Ustavu nema nikakve veze sa Kosovom. Ne. Nema. Da li ćete izaći na referendum? Direktne ne, pa da, i to je to nepoverenje koje se automatski stvara. Pa ja sam danas, osim toga što verovatno negde u javnom prostoru ima prilike da se sluša o tome šta će biti tema na referendumu, nažalost, dakle, ja moram prvo da iskritikujem i Narodnu skupštinu i Odbor za pravosuđe i predstavnike Ministarstva pravde, dakle, sve one koji su bili uključeni u proces koji će na kraju da rezultira ovim referendumom, da su zaista formirali jedno pitanje koje je za većinu građana Srbije nejasno. A pitanje glasi, ajde ponovite ga, ja ne mogu da ga zapamtim. Ja čak ne mogu da ga zapamtim. Dakle, da li se slažete sa ovim aktom promene uslova, da ili ne? Dakle, to je suština tog pitanja. Ali vi ne vidite tačno sa čim treba da se složite i da kažete pozitivno ili negativno, da se odredite prema tome. Mi jako dugo razgovaramo o tome da se usvoje određeni ustavni amandmani. Dakle, čak i ja kad sam bila narodna poslanica u tom mandatu, bilo je maltene da se završava proces usvajanja tih amandmana i, nažalost, raspuštanjem Skupštine, raspisivanjem izbora, taj proces nije završen. Tako da je ova nova, novo formirana Skupština ušla ponovo u tu proceduru. I hoću da kažem, dakle, da se vratim na ovaj moment kada ste vi rekli da u javnom prostoru već neki ljudi objašnjavaju šta će to biti. Dakle, građani Srbije imaju prilike, između ostalog, da dobiju svako. Dobio i ja sam juče zatekla na adresi kod svoje kuće. Dakle, dobijete obaveštenje. Meni se čini da ovo upućuje Republička izborna komisija. Dakle, vi dobijete obaveštenje o tome šta će biti predmet izmene ovog ustava. Ako ništa drugo, dakle, iz tog nejasnog pitanja, ako postoji mogućnost da se ta greška ispravi... A pitanje glasi, da li ste za utvrđivanje akta o promeni ustava Republike Srbije konkretno? Znači, to je pitanje da ili ne. Dakle, ali su sve izmene, da, jako puno ima izmena koje su, pitanje možda koliko su i široj javnosti jasne, ali tu je stručna javnost, dakle, sa druge strane, da te izmene pojasni. Ali da li jasno tu piše da je reč samo o pravosuđu? Da, ovdje jasno piše da je ovdje ima nekih 7 tačaka koje su pobrojane i jasno stoje informacija o tome šta će se tačno menjati. Hoćete li vi izaći na referendum? Mi hoćemo izaći, dakle, ja lično i pozvaću i sve one ljude koji prate naš rad da izađu i da po sopstvenoj savesti odluče da li će da glasaju za da ili ne. Pa zato što mislim da jeste važno. Je li važno da zbog ulaska... Koji za vas deo je važan? Da li je za vas važan onaj deo gde nama političari trenutno vladajuće stranke kažu ne bude li se glasalo da, potvrdno, za promenu Ustava i desilo se sve ono što bi trebalo da se desi, nema nama Evropske unije ni 2035. Pa nije, stopira se prosto proces otvaranja određenih poglavlja. Dakle, prosto vi ne možete da... Mislim, ako ga ne izglasamo 16. januara, glasat ćemo ga za 2 godine ili 3 kad treba. Za 4, dakle, to je između ostalog i uređeno našim zakonima. Dakle, postoje određene procedure koje moraju da se poštuju, između ostalog i to je procedura. Dakle, mora da se sačeka naredne 4 godine. Samim tim, vi te 4 godine ne možete da napravite objektivan napredak u vladavini prava, zato što su sve zamerke koje dolaze od strane Evropske unije, između ostalog, usmerene i na to stanje u našem pravosuđu, u smislu da postoji sada užasan, veliki i nedvosmislen uticaj politike, odnosno političkih organizacija i lidera na stanje u pravosuđu. Ovim potencijalnim, dakle, izmenama Ustava, dakle, ukoliko se usvoje ovi amandmani, ukoliko izađe dovoljan broj građana na referendum, odnosno nema uslova u smislu cenzusa, ali ukoliko dovoljan broj građana kaže da, meni se čini da će postati bolje stanje u pravosuđu nego što je ono danas. To je nedvosmisleno tačno, dakle, zato što se to pitanje na taj način uređuje. Da li će postati idealno?
Neće. Pa dobro, zbog toga kažem da ostavljamo ipak građanima da odluče oni da li je da ili ne, ali da jeste važno da uzmu učešće u onome što se tiče konkretno njihovih života. A ne možete reći da vladavina prava se ne tiče života građana Srbije. Hoćete li vi izaći na referendum? Naravno, mi smo u kampanji za odbranu Ustava, obilazimo gradove i opštine širom Srbije, razgovaramo sa građanima i objašnjavamo... Šta znači kampanja za odbranu Ustava? Kampanja za odbranu Ustava, referendumska kampanja. Ona postoji zakonom i vi, recimo, kada otvorite ovu temu, vi poštujete zakon kao televizija, za razliku od nekih drugih medija koji to ne čine. Dakle, činjenica je da građani nisu u potpunosti informisani o čemu se odlučuje, a da im se suptilno preti da ukoliko Srbija ne bude usvojila ove izmene, neće moći da postane članica Evropske unije. Inače, da znate, od 44 članice Saveta Evrope, svega 8 ima ovakav model pravosuđa. Recimo, Nemačka nema ovakav model pravosuđa, pa se postavlja pitanje zašto je za Srbiju uslov za članstvo u Evropsku uniju preporuka Venecijanske komisije. Venecijanska komisija ima savetodavne preporuke, a ne obavezujuće karaktera, tako da mi nemamo ni jedan razlog zvaničan da se povinujemo preporukama Venecijanske komisije, niti je to uslov. Čekajte, ako vas ja dobro razumem, vi pozivate da se izađe na Ustav i da se glasa za ne. Tako je, zato što ako mi danas budemo ustrojili pravosuđe po ovom modelu koji se preporučuje Venecijanskom komisijom, mi ćemo legalizovati... Izvinite. Evo, istina. Istina, dobro. Mi ćemo legalizovati i korupciju u pravosuđu koja je ozbiljna i politizaciju pravosuđa i dovešćemo u situaciju da jedno telo koje čini 11 ljudi, Visoki savet sudstva, postavlja sudije širom Srbije na svim instancama bez kontrole Narodne skupštine. Svaka država ima vlast koja se deli na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Na ovaj način od sudske vlasti pravi se potpuno nezavisna grana vlasti, ali nezavisna od naroda, od građana Srbije koje više ne mogu kontrolisati posredstvo Narodne skupštine kao ipak jednog predstavničkog tela, jer građani kao nosioci suvereniteta delegiraju pravo narodnim poslanicima da naprosto kontrolišu jedni druge, odnosno da taj sistem međusobnih kočnica i ravnoteža uvek postoji. Zar ne težimo svi sistemu gde je pravosuđe nezavisno od politike? Pravosuđe mora da bude nezavisno od politike, ali u ovom slučaju to nije. Ovdje je nezavisno od građana. Dobro, ali kada ga kontroliše Skupština koja ima većinu, kontroliše ga većina koju je, ok, birao narod. Ali da li znate kako se biraju članovi Visokog saveta sudstva? Da li znate kako se biraju narodni poslanici? Odlučuje, pazite ovo, kaže, četvorica članova Visokog saveta sudstva bit će lica ugledni pravnici. Šta znači to ugledni pravnici? Ko je taj ko odlučuje ko su ti ljudi? Ti ljudi sutra mogu da dolaze kao agitatori različitih stranih korporacija, nevladinih organizacija, drugih ambasada, domaćih političkih stranaka, bilo kojih subjekata. I onda, ko njih bira? Bira ih petočlana komisija koju čine predsednik Narodne skupštine, predsednik Ustavnog suda, predsednik Vrhovnog kasacionog suda, državni tužilac i zaštitnik građana. Svih pet funkcija su i tekako politizovane i tekako pred njima postoji politički uticaj. Tako da ovo što danas govorimo, da će na taj način biti izvršena depolitizacija, ne, naprotiv, legalizuje se korupcija i politizacija pravosuđa. I mi bukvalno izopštavamo narod. Zato što, evo, na primjer, Visoki savet, objasniću i za ovo, Visoki savet sudstva prema ovim uputima, znači prema ovome što se od nas traži, će u buduće glasati o svakoj odluci 8+1. Znači, neophodno je da je od 11 ili 10 članova, u zavisnosti kako će na kraju odlučiti, bude najmanje 8 lica za. Što znači da oni bez lica koja ne dolaze iz redova uglednih pravnika, to jest dolaze, ne mogu da donesu određene odluke. To će funkcionisati u praksi tako što će ta lica vrlo zloupotrebljavati svoju poziciju, što će ta lica suspendovati često rad Visokog saveta sudstva nedolaženjem na određene sednice ili tako što će možda čekati neke koverte koje će se pojaviti na stolu da oni glasaju za određene stvari. U ovom trenutku, ja se izvinjam što prekidam, situacija je mnogo jednostavnija. Danas imate zatvorene izborne liste i takav izborni zakon da u Narodnoj skupštini sede oni ljudi koji u stvari jedinu odgovornost osjećaju prema lideri političkih organizacija, a ne prema narodu. I zato mislim da će se, ja lično, dakle ovo nije stav moje političke organizacije, ali ja lično mislim da će manje biti politizacije u budućnosti usvajanjem ovih amandmana nego što je to danas. Ako bude. Ako bude. Vi danas imate jednopartijsku Narodnu skupštinu u kojoj, ja sam sigurna, u to većina građana Srbije ne zna ni ko sedi. Možda znaju... Pa nije baš tačno da je nikada više. Pitanje je samo kakav je odnos snaga i šta će da se dogodi na narednim izborima i koliko će to uopšte poremetiti način. Ta jednopartijska skupština, ali gospođo Macura, ta jednopartijska
Skupština. Vi podržavate njihove promene Ustava. U ovom trenutku od 250 narodnih poslanika, koliko god da uđe u Narodnu skupštinu, građani Republike Srbije možda poznaju onoga koji je bio nosilac liste i nekoliko prvih ljudi na toj listi. Svi drugi su većini građana Srbije u stvari nepoznati. Što znači da u ovom trenutku, zbog načina na koji se biraju narodni poslanici, štititi interes toga da se na referendumu zaokruži ne, a da tamo ova omladina koja čita napisane govore u kojima će da radi to što radi danas u Narodnoj skupštini, da je apsolutno degradira. Ali ta omladina je glasala za ovo čemu vi pričate. Ta omladina je pre neki dan izglasala već neke sudije. Ta omladina za koju građani, ne samo omladina, nego i ljudi koji odrasli, koji već nekoliko mandata tu sedi i degradiraju Narodnu skupštinu, dakle, svi ti ljudi zajedno su već pre neki dan, dakle, ponovo izglasali neke sudije. Izvinjam se, čula, pošto ovakve upadice su baš... Pa čekajte, meni ništa nije sada jasno. Vi ste mene potpuno sada razoružali. Vi kritikujete jednoumlje u Skupštini sa kojim smo svi suočeni, je li tako? Tako je. Kritikujete jednopartijski sistem. Kritikujete lica koje su narodni poslanici za koje sam ja rekla da nose naočare bez dioptrije da bi ličili na svog lidera, je li tako? Kritikujete one koji pričaju na kineskom u Skupštini takođe diveći se svom lideru. Kritikujete one koji nisu tamo shvatili da je njihova uloga... Samo da završim. I vi njih kritikujete. Ali oni su glasali da se ovaj ustav promeni. I vi ih u tome podržavate. Pa to je bila mogućnost da se dogodi, gospođo Milice. Dakle, to je bila mogućnost da se dogodi i u prošlom mandatu gde niste imali jednopartijsku skupštinu. Samim tim, zato što u toj skupštini sedi neka većina. Koja je izglasana tako što su prethodno bile zatvorene liste. Zato što tamo sede ljudi kojima treba zvono. I nije bila jednopartijska skupština. I na to zvono su oni glasali sada. Oni su glasali na zvono za razne mnoge zakone koji su proizveli probleme u ovom društvu. Naravno, ako misle da je ovo nije dobro, neka zaokruži ne. Ako misle da je ovo bolje nego što je sada, neka zaokruže da. Ali ako mi ne promenimo između ostalog izborne zakone i način na koji ćemo da biramo predstavnike građana u toj istoj Narodnoj skupštini koji treba da štite interes građana, mi nećemo doći do tih promena o kojima vi govorite. A kome će da odgovara Visoki savet sudstva? Evo kažite mi. Ako nema građana, kome odgovara Visoki savet sudstva u ovom modelu pravosuđa? Evo odgovorite mi, meni kao laiku. Vi ste bili u Skupštini, ja nisam bila. Evo, odgovorite mi, kome odgovara Visoki savet sudstva u budućnosti? A kome odgovara? Pa evo, kažete mi. Pa kažete vi meni. Pa nemojte vi meni da... Ja vas pitam. Pa evo, zašto vi mene pitate? Zato što ne znate. Zato što nema odgovornosti. Znate kome odgovara? Opet političkim subjektima, stranim korporacijama. Kojim stranim korporacijama? Vi pričate... Onome ko da više. Ko daje više? A ne narodu. A jel imate neku činjenicu da pokrepite to, neki dokaz, nešto? Znate vi šta radite sad ovim ustavnim promenama? Ko? Skidate pravo svako ko agituje za da. Svako ko agituje za da. Vi ovaj narod razvlašujete. A kako ga razvlašujemo ako sada postoje jednopartijski parlament u kome ljudi na zvonce glasaju za različite odluke? Vi kažete da je to sada vama u redu. Ma kako je meni u redu? Pa između ostalog, oni vrše utjece na pravosuđe. Baš takva Narodna skupština koja je nefunkcionalna, ona utiče u ovom trenutku na pravosuđe. Oni koji su pozivali na bojkot su doveli do toga da je jednopartijski sistem jer nema opozicionih predstavnika u Skupštini. Ali ja vam kažem, nemojte onda da podržavate te tekovine. Kad vas pitan kome će Visoki savet sudstva da polaže račune, vi ne znate da mi odgovorite. A ne znate ni vi, vi pominjate korporacije i vi lupate gluposti. Ajde, molim vas, osim što ćete da me uvredite, da mi kažete... Ali kojim korporacijama vi pričate zaista nešto što je besmislice? Ali nemojte neznanje da prikrivate nepristojnošću. Ja ne želim, evo, naučite vi mene, a nemojte da mi kažete da Visoki savet sudstva polaže račune korporacijama. Pa ja sam vam rekla, vi kažete da lupam gluposti. Ako kažete da su to korporacije, molim vas, kažete koje su to korporacije. Pa nemojte zaista da ove ljude dovodite do stanja... Neki Rio Tinto, neki Rio Tinto. Je li tako? Pa ne znam, dakle, to vi kažete, ja to ne znam stvari. Ajde, recite šta vi znate. Pa ja te stvari ne znam, zaista, ja ne mogu da pričam. Recite jednom više nešto, da vi znate. Znam mnogo toga, ali takve stvari ne znam. Evo, molim vas, mi recite u ovom modelu pravosuđa, za koje pozivate da glasaju građani, kome će Visoki savet sudstva da polaže račune? Kažite vi, očigledno neće biti Visoki savet sudstva. Pa neće građanima. Ja sam vam rekla, vi kažete da lupam gluposti. I vi, ako nešto ne znate, to ne znači da treba mene da vređate. Dobro, a kome će polagati račune? Potpuno je irelevantno u ovom trenutku. Kako je irelevantno, pobogu ljudi? Irelevantno je kome će sudska vlast da polaže račune u Srbiji. Pa kome će da polaže račune? Pa evo, pitam vas. Vama je to irelevantno.
Pa nije mi vama je relevantno, nego vama. Vi se bavite glupostima. Pa vi znate šta je sudska vlast. Ne, ja hoću vama da kažem. Pa stup države. Vi ste pokrenuli to pitanje. Dajte vi odgovor na to pitanje. Kako da ne pokrenem, mi smo u kampanji za referendum. Na kraju ste taj odgovor začinili time da kažete da će određene korporacije to. Pa onda kažete građanima, pošto ste vi pokrenuli to pitanje, kome će? Čija fondacija je finansirala ove reforme pravosuđa? Koja fondacija? Fondacija Džordža Soroša. Stvarno, kako? I Aleksa Soroša, velikog prijatelja Ane Brnabić. Mislim, znamo dakle vam ta informacija, ali molim vas, možete da pojasnite odakle. Pa evo, pa jeste vi, vi pratite ovde političku scenu. Pa vi to tvrdite, ali samo kažete, pratim. Vi pratite političku scenu. U redu, ja pratim. Vi znate koliko dugo traju obuke u pravosuđu. I sad se ne slažem sa vama, vi to kažete. Iznesite činjenicu na osnovu koje to tvrdite. I koliko dugo traju različiti seminari. Jer vi znate da gospođa koja je u okviru radne grupe učestvovala, ne želim da imenujem, nije korektno, nije prisutna, da je izjavila... Pa nije prisutan ni Soroš, pa ga pozdravlja. Relevantan stručnjak. Ne želim, kada dođe u emisiju, ja ću ovde da odgovorim, jer je to iznala na jednom zatvorenom sastanku. Iz tih razloga ne želim da imenujem. Rekla je ovako, manje više zatvorenom. Ja sam išla da saslušam njihove argumente. Zato što ja, za razliku od vas, odem da saslušam i drugu stranu, a ne a priori da napadnem. Rekla je ovako, da je normalno da sudije idu na seminare koje finansiraju strane ambasade i strane fondacije. I da takve stvari ne znači da će oni biti manje nezavisni. Ja vas lepo i konkretno pitam, šta ćemo mi da radimo ako se sudska vlast potpuno odnarodi, ako sudska vlast nema mehanizam kojim će građani da je kontrolišu, kakva god je ta Narodna skupština danas ili sutra? Ali, Milice, imam ja za vas jedno pitanje. Evo, vi ste recimo sada na ovim izborima prešli cenzus i ušli ste u Skupštinu. I sedite u Skupštini kao manjina, ni sa kim niste u postizbornoj koaliciji, na vlasti su SNS i SPS. Zašto kao manjina? Pa zato što ste manjina. A kako to znamo? Izbori se nisu desili. Dobro, okej. Prema nekim istraživanjima, naša stranka je trenutno četvrta po snazi u Srbiji. Ali sigurno nećete, ako nećete sa SNS-om u vlast, vi u vlasti biti nećete. Najverovatnije prema istraživanjima koja postoji. I prema našim, da kažem, projekcijama. Pitam vas, da ostane ovakav ustav kakav jeste, kakav vi uticaj imate na izbor sudija? Nije bitno. Ne, ne, pitam vas, kakav uticaj imate? Evo sad ću vam reći. Nije cilj da stranka koju predstavljam, niti bilo koja druga, ima uticaj na izbor sudija. Ma ima, ako vas je narod birao. Mi se ovde borimo. Kontrolu rada. Evo ovako. Ima uticaj. Narodna skupština ovako kako sada izgleda ne može da... Pa pitali ste me malo pre, pa evo da vam kažem. Narodna skupština... Nisam pročitala, pogledajte. Ne, nego sam gledala da li postoji negde samo objašnjenje. Pa nema, evo izvolite dokument. Nema veze. Ako su vam poslali na adresu, trebalo da pročitate. Evo, pročitajte. Nije važno. Evo, pročitajte. Pa jeste važno zato što to ne piše u ovom dokumentu. Ja u emisiju dođem spremna. Ovako, znači, pitali ste me da li ćemo imati uticaj. Ja ne želim da stranka ima uticaj, ja želim da građani imaju uticaj. A dobro, ali nemojte mi te floskule političke sada. Pitam vas, u manjini ste, u skupštini ste, kako imate uticaj na izbor sudija? Evo ovako, sad vi meni recite, šta je skupština? Jo, nemojte sad ja vama da kažem, znači, sa mnom pričate. Retoričko je pitanje, retoričko je pitanje, nisam očekivala odgovor. Skupština je predstavničko telo volje građana. Dobro. Ako su građani želeli da naša stranka ima samo 15 poslanika, ja ću to da poštujem. To je volja njihova. Dobro, kako ćete da kontrolišete izbor sudija? Čekajte, kontrolisat će one stranke kojima su građani dali poverenje. Da li se ja sa tim slažem ili ne slažem, potpuno irelevantno. Postavlja se pitanje, hoćemo da imamo institucije ili nećemo da imamo institucije. Način na koji se biraju narodni poslanici u Narodnoj skupštini je kako relevantno pitanje. Jer ako imate zatvorene liste na kojima građani ne znaju ko su predstavnici u Narodnoj skupštini, ali građani će ih kazniti. Samim tim oni nemaju nikakvu obavezu. Ne osjećaju odgovornost. Ja sam sedela u toj skupštini u kojoj sede ljudi preko puta mene. Ne osjećaju nikakvu odgovornost kada izglasaju zakon koji žene ostavlja sa 100 dinara primanja tokom porodiljskog odsustva. Ja to znam. Ali kako onda možete da tvrdite da će ta ista Narodna skupština, dakle, ako nismo imali izmene izbornog zakona, da kontroliše izbor sudija? Ali shvatate li da je ovo isto samo još gore? Sada je trenutno gora situacija nego ono što se nudi. Zato što je mnogo teže da se kupi 250 ljudi nego 11. Zašto ja lično kažem da treba podržati ustavne amandmane? Ali to ne znači da treba da podržite vi, da ne vodite vašu kampanju protiv. Ali nemojte da dovodite ljude u zabludu. Da će se usvajanjem ovih amandmana odnaroditi sudstvo. Nije tačno. Već Pa zato što se Skupština odnarodila. Hvala. Ali nadamo se da ćemo nakon 3. aprila imati Narodnu skupštinu u pravom smislu te reči. Zašto se ne zalažete za promenu izbornih zakona?
I način izbora narodnih poslanika. Pa ja sam na međustranačkom dijalogu tražila da Ivica Dačić, Aleksandar Vučić, Milica Đurđević ili bilo koji predsednik neke stranke ne bude nosilac liste na lokalnim izborima. To sam ja tražila. I šta vam je rekao? Možete da zamislite šta je rekao. Ja znam šta je rekao, pošto to govori u javnom prostoru. Da 90% političkih organizacija koje danas nisu nosioci vlasti u Srbiji ne bi nikad prešlo cenzus, jer ne postoje javno mnjenje. Pa ne treba birati izborni narodni poslanici, a to je da znaju imenom i prezimenom, da neka Tatjana Macura želi da štiti njihove interese, da neka Milica želi da štiti njihove interese, možda Jovana želi da štiti njihove interese. Način na koji se sada biraju najmanje je važno da li će se u nazivu stranke naći ime lidera. Ne može na lokalnoj listi. To je najmanje važno. Ne može da bude na lokalnoj listi zato što se lokalni šerifi zaklanjaju za lidera i građani glasaju na lokalnim izborima za lidere koji možda u tu opštinu neće doći naredne 4 godine. Ključni meni je jako važno. Zašto nije ključni problem, zašto nisu rešili? Zato što se plaše. Zato što znaju da bi debakl doživeli na svim lokalnim izborima. Jer su postavili razne Grčiće. Dokle god ljudi ne znaju ko su ljudi koji predstavljaju Narodnoj skupštini, to nije ključni problem. Kada budete odgovorili kome će da odgovara sudska vlast, možemo dalje da diskutujemo, a do tada vas pozivam, građani Srbije, da sudska vlast odgovara narodu i da služi a to znači da odgovara narodu na ulici. I da donosi presude u ime naroda. Sad se vraćamo na početak. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam na gostovanju. Dobro, malo da vam kažem nešto. Počela je kampanja, izgleda. Živnulo je sve. Ako ništa drugo, bar referendumska. Da, da.